se bavili prvo žetelci, oni koji su radili žetvu i eventualno mlade cure koje su čuvale stoku nakon žetve, pošto ovdašnji seljak je svako zrno koje se izgubilo tokom žetve, kasnije su ove devojčice i mlade cure koje su čuvale guske, svinje i drugu stoku nakon žetve na tom straništu u nekakvoj dokolici, u nekakvom tom, da bi skratili dosad, onda su radili te nekakve jednostavne ukrase od slame i najčešće su curice radile ove prstenčiće od slame. A žetaoci, znači, naročito su ti ukrasi od slame bili zanimljivi kad se završi žetva, kad se, evo, dolazi na salaš vlasnika njive kod kojih se žetva radi, onda su, ne znam, bandašu, znači onaj koji vodi žetaoce, njemu se napravi, njemu se na šešir oplete žitni venac, a oni se svi okite sa žitom i sa tim nekakvim jednostavnim ukrasima od žita. To je, znači, ono najstarije što znamo i sa tim sam se ja sretala ne samo kod nas, nego, ne znam, i u Mađarskoj, i u Rumuniji, i u Hrvatskoj. Znači, te jednostavne ukrase svi znaju raditi. E sad, drugi moment za razvoj tog, ajde da kažemo, umetničkog slamarstva je dužijanca. Dužijanca kao javna manifestacija, kao proslava završetka žetve koja se slavi u crkvi. Obzirom da znamo da je od 911. godine, kad je bila prva dužijanca, znači to je jedan dan, jedna, u stvari to je nedelja, kad se ide u crkvu zahvaliti Bogu za novo žito, novo brašno, novi kruv, neće biti gladi. E sad, obzirom da je žito u pitanju, onda se opet svi svečano obuku, kite se ukrasima od slame i od žita. Naravno, sad se malo više pridaje važnosti, znači da ti ukrasi budu malo, ipak se ide u crkvu i više se vremenije, ne kreće se sa njive, nego se to malo se to tome više pridaje važnosti. A ono što je još važno, da se na oltar kao simbol zahvale Bogu, na oltar se prinosi od tog pletenja kruna. Naravno, u osnovi te krune je onaj venac od žita i onda on je ukrašen sa tim različitim pletivima. Kako su godine prolazile, pletivo je postajalo sve bolje, sve raznolikije, sve bogatije, a vlađe se izgubilo. I ostala je samo pletana kruna. Te su krune zaista, ne zovu se bez veze krune, jer one podsjećaju malo na kraljevske krune, znači one zbog toga imaju taj naziv. Znači, prva dužijanca je održana 911. u crkvi Svetog Roka u Subotici, ali nakon završetka Prvog svjetskog rata, se dužijanca slavi i u okolnim selima. Slavi se u Tavankutu, slavi se u Đurđinu, slavi se u Žedniku, u Maloj Bosni. I obzirom da te seoske dužijance, i naravno i za njihovu dužijancu se također prave ukrasi od slame, prave se krune od slame. Obzirom da se te seoske dužijance ne održavaju isti dan, onda su mogli, ne znam, Tavankućani otići u Đurđin, da pogledaju malo kakva je njihova dužijanca, bilo je tamo i rodbina i otišao se u goste. I, znači, u svakom tom selu postoji jedna ili dve žene, neudate žene, cure i starije cure, koje su malo spretnije i dobro barataju sa slamom i znaju napraviti krunu i perlice od slame. Pa onda, znači, obzirom da se svake godine pravi nova kruna i obzirom da, znači, videli smo kako je u Žedniku bila kruna, onda će ovi Tavankućanke kazati, a pa mi ćemo gledati da u Tavankutu bude malo bogatija, malo lipša. I tako kako vreme prolazi, znači, postoji ta neka vrsta, ajde da kažemo, zdrave konkurencije,
krune postaju sve bogatije i sve lipše, ali nakon završetka duženca obično se kruna basi. Znači, niko je ne čuva. Ili je čuva jedno kratko vrijeme, a na godinu se pravi nova kruna. I to je tako traje do početka Drugog svjetskog rata. Nakon završetka Drugog svjetskog rata, Dožijanca se također slavila se i tokom rata. Skromnije i jednostavnije je, ali se slavila. Sad, dolaskom komunizma na vlast u Jugoslaviju i u ove prostore, kruna je nešto što asocira na kralja, truli kapitalizam i sve ostalo, i čak nije poželjna, čak ni u crkvi da se pravi. I sad, na poticaj svećenika, svećenik kaže, pa dobro, nemaš kruna, jel biste vi znali napraviti od sleme neki sveti predmet? Obično je to križ, pa ne znam, kaleš, pa ne znam, golubica mira, pa jagnje, znači nešto. E sad, to je sad za slamarsko stvaralaštvo i za slamarsku umjetnost, to je novi moment, zato što žene sad moraju razmišljati drugačije. I, znači, sad se prave krune koje imaju neki religijski simbol, koje predstavljaju neki religijski, to je i pečeni kruv, odnosno kruv i grožđe i sve ono što je kao zahvala može ići. Ali se ti predmeti i dalje zovu krune, bez obzira što oni više ne liče na krune, nego predstavljaju nešto drugo. Znači, kazali smo da u svakom selu, Žedniku, Maloj Bosni, Đurđinu, Tavankutu, postoje nekoliko osoba koje su jako spretne što se tiče izrade krune i perlica, i poznato se, zna se da postoje, ne znam, dve, tri žene u Tavankutu, tako i ovim drugim selima. I onda je 1961. godine u Tavankutu su se slučajno našla dva akademska slikara. Jedan je bio nastavnik likovnog, a drugi je bio direktor škole. To je vreme kad se u bivšoj državi Jugoslaviji rađala naiva. To je vreme nastanka naive u Kovačici, nastanka naive u zagorskim selima i u Srbiji takođe. Jagodina je okolina, znači uz Dinci, odnosno Rumuni takođe. Znači, potaknuti tim zanosom koji se javlja u državi u kojoj jesu, oni su kazali, pa imamo i mi tu žena koje jako dobro slikaju. I onda su pozvali žene, seljanke, znači, za koju su čuli da jako, ne znam, super je oslikala svoju peć. Ajmo je pozvati. I onda su se, znači, njima priključile slikarke naivke, i onda je neko rekao, a zašto mi ne bismo zvali, pošto znamo da u svakom tom našem selu postoji po jedna, dve, tri slamarke, da ih pozovemo. I onda su pozvali ih, znači one su se odazvali. Ja moram reći da je to, znači, to su 60. godine, kad je jako težak život bio na selu, i sad nagovoriti jedno neke žene sa sela da dva dana ostave svoju kuću, svoj posao, da bi se gostile u Tavankutu, to je veliki uspeh ljudi koji su to uradili, ali su oni to uspeli. Znači, sad su slamarke zajedno, znači, za vikende se organizuju nekakve mini kolonije, zajedno su slikari. Ja moram reći da osim ove dvojice slikara, njima su se priključile još četiri. Znači, ima njih šest akademskih slikara i oni su se u prvo vreme zvali Grupa šestorice. Znači, to je bilo ono jezgro koje je krenulo, i onda je krenulo sve ovo što sam kasnije kazala. Znači, u društvu akademskih slikara, u društvu slikara naivki, došle su i slamarke. Neke su se znale, neke se nisu ni poznavali, znači one su sad prvi put zajedno, postoji ta razmena iskustva, i ima još nešto, slikari i naivci slikaju. A one jedino što znaju raditi perlice i krune, jer tu im priznaju da to nešto vredi. I onda je Ana Milodanović, inače iz Žednika, kazala, pa a zašto i mi ne bi slikali slamu? I tako je nastala prva slika od slame.
1961. godine je izložena na izložbi u Talakutu. Nakon nje su se i druge eto, žene usudile probati slikati slamom i tako slike. Osim što su nastale slike koje su zanimljive i likovnim kritičarima i svima koji su to vidjeli, organizuju se izložbe Subotici, Tavankutu i širom bivše Jugoslavije. Znači, nastaje jedna popularizacija. Za njih se sad čuje, a oni su ipak u društvu obrazovanih ljudi koji znaju kako to treba raditi. One, znači, putuju, ne znam, na izložbe, ne znam, u Sloveniju. U životu se neka žena nije makla sa svog salaša. I sad putovati u Sloveniju na jednu izložbu, to je događaj koji se pamti čitavog života. Znači, tako to polako raste. I onda sledeći moment je bitan, to je 1986. godina, kad je u Tavankutu se organizuje prva kolonija naive u tehnici slame. Tad je bilo osam slamarki koje su učestvovali na toj koloniji. Ja sam bila jedna od njih, ja sam bila među najmlađima, ove druge su sve bile starije. I obzirom da je bila Jugoslavija, onda su, osim nas slamarki, su na toj koloniji učestvovali i likovni stvaraoci, kipari, slikari iz svih republika. Tako da je svake republike bilo nekoliko umetnika i to je bilo zaista fantastično. Znači, ti ljudi koji su došli, koji su vidjeli šta mi radimo, oni su u neku ruku vratili se i pronosili glas o slami i o tome da je neverovatno da se od slame mogu praviti takve stvari. I slike, naravno, na koloniji koje se naprave ostaju u vlasništvu društva, tako da postoji jedan ogroman fundus slika, pa se može organizovati izložba slika u svakom momentu. E sad, znači, slike nastaju, razvija se nekako i turizam i sad i onda su neko slamarki, znači, postoji sekcija koja radi. Zaboravila sam reći, znači, da likovna sekcija društva kojem ja pripadam, a to je Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matije Gubec iz Tavankuta, kažu tavankutske slamarke, u stvari, nije tačno tavankutske slamarke. Znači, one su samo, od samog početka su slamarke bile i Subotice iz okolnih mista. Tako je i danas. Znači, najmanje imamo slamarke iz Tavankuta. A svi kažu da su to tavankutske slamarke, ali to nije istina. Ali činjenica je da je Tavankut ima, eto, taj jedan važan moment u istoriji, da je okupio sve slamarke. Znači, da nam je središte u Tavankutu, ali mi naravno držimo sastanke i sekcije i u Subotici, tako da to je opšte već poznata stvar. Ali sam samo htjela reći da onda tako malo pomalo, ne znam, poklončić jedan, pa napravi mi neku sliku, pa slika se ipak dugo radi, pa su se počele praviti male sličice, minijature. I sad minijature, znate, onda je neko kazao, pa možete vi to i prodavati. Tako su u stvari počela izrada suvenira. Malo po malo. Prvo su bile, znači, minijaturne slike, pa onda, ne znam, čestitke za Božić, za neku prigodu. U početku su tih 80. godina još se Božić i Nova godina čestitali onako čestitkama. Znači, onda je to čestitke za Božić su baš i onako, na tom se moglo, eto, malo i zaraditi. A onda, kako je vrijeme prolazilo, počeli su se oslikavati jaje sa slamom i danas ja ne znam šta već ne možemo, koji se suveniri već ne rade od slame. Znači, različitih kutica, ukrasa, mislim, nakita, minjušice, naušnice, ogrlice, narukvice, kutije različite, magneti, ovi bookmarkeri za knjigu,
češljići, rajfovi, broševi. Znači, ne, nakit za, u božićnoj priči, znači nakit za, za božićnu, za, za božić, ne znam, anđelčići, zvezdice i drugi nakit da okitite. Da okitite božićnu jelku. Znači, zaista može se svašta od svega uraditi. I, znači, suveniri su sad, niko to nama zvanično u Subotici nije rekao, ali suveniri su, suvenir od slame je jedan od najprepoznatljivijih suvenira u Subotici. Kad neko dođe u Subotici, onda nešto malo da kupi od slame. Tako da, eto, sad kad nam se priključuju nove slamarke, obično počnu sa suvenirima i onda to dobro dođe ako se uspe nešto prodati. Mada kažem, ovih zadnjih godinu, dve dana sad već slabije idu suveniri. To je naravno kriva ova teška ekonomska situacija u kojoj se svi nalazimo, ali sve jedno i tako. Godina promenom, političkim promenama koje su nastale, onda su krune se, ponovo su počele se raditi krune i u obliku zaista krune, mada i dan danas se nekad kruna radi u obliku nekog religijskog simbola, ako to treba. Ne znam, ja ću vam pokazati, ja sam jedne, obzirom da ja od u zadnjih 15-16 godina radim krune za Tavankutsku dužijancu, a od prije 8 godina i za Gradsku dužijancu u Subotici. Znači, radila sam prave krune, ali sam radila i neke krune koje podsjećaju na nešto. Ne znam, 2012. godine sam radila krunu, jer meni je kao ostavljena sloboda da ja sama zamislim, a ne volim se ponavljati. Radila sam krunu jer te godine je država proglasila godinu beba. Kao... I onda sam ja napravila krunu u obliku kolevke. Iz kolevke je bilo kao neko cveće. Kao... A u podnožju te kolevke je bila snop žita. Ove godine sam radila krunu jer je papa proglasio godinu posvećenog života. To znači, to je godina koja je posvećena ljudima koji rade za crkvu. Znači, ljudima koji se nisu ženili ni udavali, nego su se posvetili radu sa crkvom. I onda je kruna je okićena amblemima različitih društava koje su, ne znam, Franjevci, Dominikanci, časne sestre naše Gospe, znači koje su se posvetili crkvi. Prošle godine je bilo rečeno da bude samo obična kruna i bila je samo kruna koja je okićena sa suncokretom, sa žitom i tako. Onda jedne godine je bila 2011. godine je bilo 100 godina
tavankutske, kako je tavankutska crkva napravljena, onda smo se, ja sam odlučila da ću napraviti maketu tavankutske crkve. Znači, te godine kruna za tavankutsku dožijancu je bila maketa tavankutske crkve. Znači, može biti kruna, sad nije problem, često je, pogotovo kad su seoske dožijance u pitanju, umjesto krune se nosi slika od slanja, znači, i to je kao kruna, slika, kruna koja je u obliku slike. Tako da sad sve možete, možete sliku, možete krunu, možete religijski simbol, sve je dozvoljeno. Samo treba mašte i vremena i ljubavi, i bude super. Kako zainteresovali za slamarstvo? Obzirom da sam ja rođena i odrasla u Tavankutu i da je sve to o čemu sam pričala bilo u Tavankutu, mene su pozivali da se priključim tad kao mlada cura, ali mene tada to apsolutno nije doticalo. Moj stric je bio jedan od te šestorice akademskih slikara, pa me je zvao ne jedan put, nego mnogo puta, ali ja, nije me to tad zanimalo. I onda sam se 1979. zaposlila u osnovnu školu u Tavankutu. Kao nastavnica, a u Tavankutu je već radila slamarska sekcija, klinci, curice. I vidim ove male curice, peti, šesti razred, kako oni to mogu, i onda sam. I onda sam se ovaj ja počela, eto, još uvek radim. Koji je bio prvi rad? Prvi rad mi je bio jedna slika koju ne smijem nikom pokazati. Bila mi je uokvirena, 20 godina mi je stajala na zidu. I onda sam izokvirila. I bacila smeće i mama je sačuvala, negdje tamo mi stoji negdje, ali neka slika, neki salaš. Ja jako sam bila ponosna na taj prvi rad, ali naravno, tokom rada. Zato, radeći slam, znači, kao svi ručni radovi. Kad ne radite nešto, morate savladati tehniku, ali ja i sad, ako ne znam, ne radim dva mjeseca, onda mi treba nedelju dana da mi prsti na to naviknu. Znači, što više radite, to vam je rad savršeniji i lepši i tako. Šta vam je bio najveći izazov u vašem radu? Šta uraditi od slame? Da li je to bila neka slika ili predmet? Pa ja ne bi sad znala, svaki put kad nešto novo radim, svaki put je izazov. Ove godine, recimo, kruna mi je bila baš, kako ću rasporediti, jer je bilo to 12 grbova. 12 grbova je se trebalo složiti, a da liči na krunu. I onda sam se tako... Znači, svaki put kad imate... Kad nešto treba novo odraditi, onda morate, razmišljate i... Ali to je, u stvari, dobro. Znate, to vas... Noću ne možete spavati, razmišljate o tome. Znači, potiče vas da... I onda obično tad nešto fantastično nastane. Znate, kad ste radili nešto što niste, što ne znate kako ćete, ili kad jedne godine za koloniju nisam znala šta ću, koji motiv slike ću, šta ću praviti. Salaše sam dugo godina radila, onda mi je to dosadilo, neću više salaše i nisam znala šta ću. Šta ću napraviti, onda sam napravila sliku. I onda je gospodin Bela Duranci tako je nahvalio kao likovni kritičar, napravila sam neku suknju, neku kao cura koja je, novo ruvo se slika zove, a znači okačeno na
na jedan raf novo ruvo koje treba da se obuče. E sad, znači, nakon salaša to je stvarno potpuno nova tema. I ja sa, i dan danas radim te teme vezane za bunjevačku nošnju. Jako volim žensku, pogotovo žensku bunjevačku nošnju i to me još uvek još, mada mi, mada, sad već morat ću nešto promijeniti, ali još uvijek me to jako inspiriše. Kada nastane neka ideja i kada želite da je realizujete, da li je to sve u glavi ili se prvo nacrta na papiru i... Jako, jako je važan crtež, znači dobar crtež je početak. I tu sam ja isto jedno vrijeme imala, dok nisam malo savladala ovaj, tehniku crtanja, mada nikad nisam imala problem sa crtanjem, ali... Znači, dobar crtež je jako važan. Prvo se nacrta. Meni, ali vidim ja i drugima, znači, to je jako, jako važno. Mada tokom rada dogodi se da se nešto i promeni. Znači, nešto padne na pamet, nešto ste mislili da ćete uraditi nekako, a nije ispalo tako kako ste hteli, pa onda probate nešto drugo. Onda se nešto iz tog drugog rodi treće i dok slika nije gotova, uvijek se nešto može promijeniti i dodati i oduzeti. Ja mislim da je tako kod svih stvaralaca, da to jednostavno tako bude. Kad govorimo o slamarstvu, koja biljka je tu? Da li je to samo žito ili se koristi slama i od drugih biljaka? Znači, kad govorimo o slamarstvu, onda tu i o samoj tehnici, onda razlikujemo dva načina, dve tehnike. Znači, jedno je rad sa ravnom slamom, znači slama od žita, odnosno od pšenice, ječma, raži, ali najčešće od pšenice i ječma, ali može i raž i zob. Slama se, znači, sa nožem izravna, tako da postoje, znači, ravne, sa ravnom, i koriste se različita pletiva. Za pletivo koristimo tu žitnu slamu i to onaj gornji dio pšenice od klasa do prvog kolina i mi posebno sijemo staru vrstu pšenice Bankuti. To je pšenica koja ima jako veliku slamu. Do metar i pol zna narasti. Pogotovo je jako dugačak taj prvi članak. I osim što je dugačka, ona je i bude i tanka i ona je jako dobra za pletivo. Znači, kombinovanjem, ja jako, kad svoje slika koristim kombinaciju pletiva, pletene slame, sa ravnom slamom, jer mislim da na takav način to bogatstvo pletiva koje se može iskazati, a pletiva imate jako puno vrsta. Znači, možete plesti sa dve, sa tri, sa četiri, sa pet slamke, ali recimo, samo da vam kažem, recimo pletivo sa tri slamke, vi imate četiri vrsta pletiva. Ne znam, već od četiri slamke već imate jako puno pletiva. Znači, kad uđete u taj svijet pletene slame, to je zaista fantastično. I ja jako volim, znači, tu pletenu slamu kombinovati sa ravnom slamom, na taj način istaknem bogatstvo tog pletiva. Neko radi, neko više voli samo pletenu, neko više voli, više je opredeljen za ravnu slamu. Ja otprilike sam tu pola. Kako se sama slama priprema? Da li tu treba da prođe neki njen proces kada ona postaje pogodna za rad? Pa osnovno pravilo kod pripreme slame, znači, je slama se oblikuje kad je vlažna, kad je mokra, onda je mekana. A da biste sastavljali, onda mora biti suva. I sad, tehnika, u stvari, sva tehnika, što se same tehnike tiče, je u tome. Naravno, nećemo govoriti o umetničkoj žici, to je nešto što morate imati. Znači, ali, znači, ako je potopita, ona je mekana i oblikujete je sad. Ako ćemo je, recimo, sad, mi kažemo peglamo slamu, mada nije peglo vidilo, jer mi sa nožem ravnamo.
i ona, ona se ispravlja. Isto tako kad pletete slamu, vi je morate potopiti, mora voda ući kroz nju, znači ona mora biti mekana i onda je opletete. Kad se ona osuši, ona zadrži oblik koji ima. I tek kad je suva, onda možete raditi, znači sklapati je u sliku i u kompoziciju, u krunu, zavisi šta, šta već, šta ti radite. A, i ono što je osnovno pravilo naše tehnike u Subotici, Tavankutu, Ženiku, znači i okolim, da se slama ne smi farbati. Znači, znači, koristimo sve boje zrilog žita. Kad kažem žita, mislim na pšenicu, ječam. Znači, ako nađete onako malko ružičastu slamu dozvoljeno, ako nađete malo smeđu, zavisi, nekad je srebrna slama. Znači, znači sve boje zrilog žita, odnosno žitarica, ako bismo tako mogli. Ne smite intervenisati nikakvo farbanje, samo ono što ste našli u prirodi. Da li jedna urađena slika od slame vremenom promeni malo kolorit? Evo mi imamo primer, znači ta prva slika od slame koja je fantastična i mi je danas čuvamo u Tavankutu 61. godine. Znači ona ima koliko 60, nekoliko godina sad. Ona izgleda fantastično. Jedino što je dobila je malo bi ja rekla, malo onako na bakar. Znači, to je žuto, malo je bakarno. Tako su i ove stare krune koje su sačuvane u Biskupijskom muzeju, najstarija sačuvana kruna iz 32. godine. Sve štima, sve stoji, ali je onako malko dobila tu, tu eto, malo bakarnu boju. Znači, eto, to je jedino što, što smo primetili za ovdje. Koliko ja znam. Svi oni koji interesuju i predmeti i slike od slame, koji su im motivi na neki način najbliži, najdraži? Da li je to salaš, da li je to gradska kuća, džeran? Pa, uglavnom su to salaši, još uvek su salaši. Ali u zadnjih možda 10 godina se ipak slamarke, znači, žive u jednom drugačijem okruženju. Ove mlađe slamarke pa su im... Naravno, motivi su, inspiracija su svakako gradska kuća i Palićki toranj. To je nešto što je... Svi, i ja sam radila gradsku kuću i mislim, većina slamarke je pokušala se i sa gradskom kućom. Rade se i neki drugi detalji iz našeg grada. Ali, su sad već, znači, ove mlađe slamarke, znači, nalaze inspiraciju i u drugim motivima, znači, nije više samo salaš. Evo mi sad kad smo prošle godine u decembru imali izložbu u Etnografskom muzeju u Zagrebu, pa su baš dobro izabrane slike, znači, tamo vam je bila i hortenzija, znači, i cvetni neki motivi, i, znači, više od polovina tih slika koje su izložene nisu bile salaši, nego je to, ne znam, vaza sa nekim karakterističnim cvećem i tako. A na koji vaš rad možete reći da ste nekako posebno ponosni? Pa ne znam, ja sam svake godine kad radim krunu, na svaku krunu sam jako posebna. Jako sam ponosna, zato što ja, znači kao neko ko živi u ovom gradu, u ovom prostoru. Znači, Dužijanca je meni veliki događaj, znači. I znači, ako ja sam uradila predmet koji u ime svih nas kaže hvala ti Bože što večeras, što danas i ove godine nećemo biti gladni jer je žito rodilo, onda sam ja jako ponosna. Svake godine na tu krunu. A bilo je naravno i drugih tako, stvari, ne znam da li da to ispričam. Znate, ali prije 7-8 godina je imali smo, bio je sajam turizma u Novom Sadu i sad bio je i religijski turizam i tamo smo i mi bili sa nekim krunama
Subotička biskupija je bila i tamo je bila kruna. Jedna je, nazove telefonom jedan gospodin i kaže, da li jedna Hrvatica, pošto, da li jedna Hrvatica može napraviti srpsku krunu? Ja kažem, kako ne bi mogla? Mislim, šta je sad to problem? Mislim, nema to što se ne može. I onda smo se tako dogovorili, onda on meni ovaj, krunu Karađorđevića, znate. I sad nisam ja znala uopće kakva je kruna, mi smo se čuli, gospodine na relaciji London-Novi Sad, živi, čujemo se jedan put nedeljno, tako jedno tri meseca, dok kruna nije bila gotova. Ovaj, datum je bio kad treba biti negde u decembru. Ovaj, i sad, kolika kruna, pa da bude za jednu glavu, pa sad onda smo, i onda smo našli ovaj, na internetu, naravno, kako izgleda kruna Karađorđevića, ali sad u međuvremenu je tu došlo do izmene, jer je on hteo neke promene, znači neće baš onako kako izgleda, nego smo ovaj, dodali, ovaj, ne znam, crkvicu na oplencu, pa smo dodali grožđe, lozu, u stvari on je tražio lozu, i gospodin je došao ovaj, po krunu, i onda sam u stvari saznala za koga je kruna. Kruno je on ovaj, poklonio, to je inače lični prijatelj porodice Karađorđević, i on je za njihovu slavu poklonio tu krunu njima. A slava je Sveti Andrej neki u decembru. Eto. Tako je kruna završila. Ne znam, mislim da li su zadovoljni ili nisu zadovoljni. Onda recimo, ono što ne mogu zaboraviti. Odlazak na džembori. Ja sam kao mlada nastavnica vodila izviđače u školi u kojoj sam radila. E sad, s godinama su neki drugi kolege, ovaj nisam više bila izviđač, ali sam, jer sam se više posvetila slami. Ali kad je za izviđače trebalo napraviti nešto, pokloniti nešto, dođe neko sa strane iz Londona, ovamo, onamo, od slame, onda ću ja naravno, napravit ću to, nek se pokloni i tako to, to je nešto što karakteriše nas i nešto što će samo kod nas dobiti i nigde više. E sad, 2006. godine se organizovao džembori. Džembori je inače, se organizuje svake četvrte godine, to je svetski skup izviđača, na kojem dolaze, znači, iz svih krajeva sveta i uvek se organizuje u drugoj zemlji. Te godine je bila stogodišnjica izviđačkog pokreta i obzirom da je osnivač bio neki lord, ja sam zaboravila kako se zove, onda je u Londonu bio džembori i bio je posebno bogat i organizovan na jedan poseban način. I za taj džembori su me, između ostalog i mene, zamolili da ja u okviru programa koji se zove World Village, svetsko selo, organizujem izložbu i radionice za izviđače sveta. Znači, osim mene bila još jedna gospođa koja govori engleski, ja sam tad malo taj moj rđav engleski, malo sam ga obnovila. Šator veličine 8 puta 5 metara. U jednom je izložba, u drugom je stol sa 12 stolica, odnosno 14 stolica na kojem se drži radionica. I to je nešto, te tri nedelje u Londonu koje ja čitam i sve došao na radionicu. Znate, ne mogu zaboraviti sliku kad vam uđe vod planinki iz Indije u sarijima sa izviđačkim aramatom. Polaznici tečaja su, znači, tineđeri od 14 do 18 godina. Za njih, znači, oni su bili. To je nešto što ne možete zaboraviti. Znači, pogledaju izložbu, a sve pola sata, znate. Naprave neki prstenčić, nešto jednostavno. Vi se, u stvari, jako puno naradite, morate puno toga pripremiti, jer oni nemaju pojma o čemu, ali trebaju nešto poneti, znači. To je nešto što, eto, mogu reći da mi je čita sve bio na radu. Znate, neko se onako primi se na prvo. Znate, ja, evo sad se opet vraćam na taj džembor, meni su se dve Ruskinje vraćale svake godine, inače obično imaju pravo doći samo jedan put. Dve Ruskinje su mi se jedno tri, četiri dana dok su mogle se vraćale svaki put, znate, jer su toliko bile oduševljene. Ali recimo ono što je zanimljivo, recimo Japanci,
Ako japanska grupa uđe, onda s njima najmanje problema ima. Jer njemu je sramota da ništa ne uradi. On se toliko trudi. Znači, neke grupe su došle, ne, ako mu uradi neko, znate, ali Japanci kad uđu, mora uraditi nešto. Sve će uraditi da bi zadatak izvršio. Koji vam je rad na neki način ostao najupečatljiviji baš sa tih radionica? Čiji? Pa ne, to su vam sve jednostavni rad, znate, sa tih radionica tamo, jer to oni tu do pola sata, znači naprave neku narukvicu, pletivo, nešto, neki prstenčić, nešto. Znači, nismo mi mogli ne znam šta uraditi. Znači, oni su videli šta se može uraditi, ali kutija, ne znam, treba vam jedan dan da bi uvi kutiju uradili. Znači, nema se toliko vremena, a to je tako predviđeno da za svaki pola sata se smenjuje grupa. Znači, tako ne mogu, meni je ostala slika, koja je meni ostala slika mlade Indike sa izvidjačkim aramama. Krasne, znate, ko anđeli, znači, ako crne tamno pute, ma prekrasne, mlade, znate, 14-15 godina to. I ta nošnja, to je to. Zanimljivo je, ne znam, kažem, Japanci kad su došli, pa onda šta je znam, ovi drugi su tako obični. I šta je bilo još zanimljivo, 2006. godina, ratovi su se valjda pozavršavali, dođu Makedonci, dođu Hrvati, evo naši. Evo, ovo su naši. Tako je. Koliko je iza vas izložbi i priznanja? Pa ja ne znam, izložbi jako puno kolektivni. Znači, to tokom ovih godina je bilo jako puno kolektivni. Imala sam dve samostalne izložbe. Zadnju samostalnu izložbu sam imala izložbu Kruna 2012. godine u suvenirnici Gradske kuće. A priznanja, ne znam, mislim, ja sam, obzirom da sam voditeljica ove naše sekcije, ja svako, ne znam, naša jedna stara slamarka, Tamara Ivković Ivan Dekić, koja nas je jako, jako puno naučila sve, i kad je ona umrla, onda sam ja posle toga preuzela krune za gradsku dužijancu. Kad je ona dobila pro urbe, 2002. godine, mislim, je dobila, ja sam se tako radila kao da sam ja dobila. Mislim, ja sam to doživjela da je grad prepoznao slamu, znači, ne, teta Mara je dobila jer je ona najstarija, najviše je dala toj slami. Ali sam ja to doživjela i da je to moje priznanje, znači da slama ovom gradu ipak nešto znači. Znate, mislim, tako bude tih izložbi na region, znate, neka priznanja budu, medalje se dodeljuju, specijalne nagrade i ne znam, eto. Svako, jako, znate, imam jednog prijatelja kojim su, kad je otišao u penziju, za odlazak u penziju, njegovi sinovi i ćeri su mu kupili jednu moju sliku. I kad se sretnemo, on mi kaže, znaš, svako jutro se tebe setim. Ja kad se probudim, ja prvo vidim tvoju sliku. Jer drži je u sobi u kojoj spava. I kaže, jako mu se sviđa slika i eto. Ne znam, eto. Priznanje, puno je bilo priznanja, ne znam. Priznanje, ne znam, meni je priznanje što smo mi prošle godine, znači Tavankut, i naše društvo, i naša galerija, bili organizatori šestog svetskog kongresa slame. Slama, ja kažem slamarke, ali kod nas se bave samo žene, ali u svetu se bave i muškarci. Ne to, ipak mi smo u većini, ali ima i muškaraca koji se time bavaju. Znači, ipak je došlo u Tavankut, u jedno selo, su došli ljudi iz čitavog sveta. Došli su, ne znam, od Amerike, Kanade, Rusije, Bjelorusije, Francuske, Švicarske, Mađarske, Slovenije, Ukrajine, Holandije, da li sam nekog zaboravila, Engleske i mi. Znači, to je čast. Inicijator tog kongresa, tog susreta u Tavankutu je bio gospodin
Owen Morgan, mislim to je direktor Svetskog muzeja slame u Chicagu, čini mi se, ili u Americi, sad ne znam tačno kratko, ali znači, on je, prije 5-6 godina su oni bili u Subotici, svratili su u Tavankoti u našu galeriju i onda je vidio šta mi radimo i onda je, znači, smatrao da smo mi sposobni i da zaslužujemo biti organizatori jednog takvog susreta. Meni je to veliko priznanje i meni i svima nama u Subotici, ajde da kažem. Znači, i zanimljivo je da niko ne pravi slike, znate. Svi prave nešto drugo, a slike pravimo samo mi na ovaj način. Neke druge na drugačiji način. Znači, ipak smo mi nešto, onako, u tom svetu, kada je čitav svet celo, mi smo ipak nešto drugačije od ostalih. Pa recimo, iznenadila sam se da u Meksiku rade slamu. To nam je ovaj gospodin iz Amerike doneo, znači neke radove njihove. Ja sam poklon sam dobila jedan tih Meksikanaca koji rade slamu. Ja sam inače, ja ne volim predmete koji skupljaju prašinu. Znači, ja volim da to nečemu služi. I ja već godinama odem negde na letovanje ili nešto, znači nikad ne kupujem suvenir koji će mi skupljati prašinu. E sad, ono što se meni najviše sviđa, to je ono što je radila Ruskinja, jedna iz Moskve, koja radi prekrasne šešire i to je u ruskoj tradiciji, oni prave neke vence oko glave, znači, e sad, naravno, sad iskoristila je taj moment, pa ona to pravi od slame. Šešir, fantastičan, u kombinaciji sa to. To mi se jako sviđa. I iz Bjelorusije je jedna žena koja je iz Minska. Ona je isto, ono što radi mi se jako, radi nakit. I radi neke slike drugačije, nemaju tu treću dimenziju kao nego samo ravnu ploku. Ona kaže, oni to zovu, ona ni ne zove to slika, nego studija. Radi naravno ona i sa đacima, ima neku svoju školu, mi bismo kazali sekcija, ona kaže škola, dobro, isto je. Eto, to mi se jako sviđa. A ovo drugo, Slovenci su bili, Slovenci rade šešire. Iz Domžala. Zanimljivo. I to su naučili od Italijana. Tako da, eto, preko njih smo saznali da se od slame radi i u Italiji, mada niko iz Italije nije bilo, nismo imali kontakta. Nisak ima od njih. U Domžale, to je kraj Ljubljane, ovaj jedan gradić, je bilo jedno 5-6 fabrika koje su proizvodile slamnate šešire za cijelu Evropu. Mi smo ove godine bili pozvani kod njih, prošto su oni bili kod nas prošli, onda smo mi ove godine pozvani kod njih, oni neki sajam slamarstva. Pa smo mi bili gosti kod njih, tako da to je zanimljivo. U Mađarskoj rade zanimljive predmete, ali to je sve nešto što skuplja prašinu. I ja onda to... Znate, perlica skuplja prašinu, perlica kod nas zna se čemu služi, znate? Znači... E sad, oni isto imaju tako neke jako, sa puno pletiva prekrasnog, znači... I sad i oni su počeli raditi suvenira, znači rade isto i nakit i to bit će ono što je svetski trend, te minđušice i tako to. Holandija, oni nemaju ništa svoje, nego kradu malo od nečeg, od njih je najviše bilo. Francuzi, oni rade kao nešto kao intarziju. Eto, znači, osim našeg, Rusi i Bjelorusi, to mi se sviđa. Da li biste mogli da kažete od svih tih učesnika kongresa, u Tavankutu, čime su oni bili najviše impresionirani ovde? Oni su bili impresionirani, znači, našim slikama, znači, to smo mi znali. I, znate, jako je zanimljivo, to je bio 6. kongres svetski. Prije toga je bilo u Minsku, znači, u Ukrajini je bilo i u Mađarskoj. Ne znam gde je još bilo. Ali prvi put je jedno selo. Znači,
U principu, ranije su to bili neki gradovi, znači veće sredine koje to organizuju i sad jedno selo je organizovalo jedan takav susret, znači prvi put. I onda je njima u selu to jako sve zanimljivo, znate. Ne znam, tako. Nismo imali sreću sa vremenom, kiša je padala. Nenormalna. Prošle godine bilo inače puno kiše, ali eto. A što se tiče samih radova, šta se na neki način eto njima možda najviše dopalo? Najviše dopalo je ono što je perlice. Perlice i kutije. To su baš puno odneli. Puno su i čak svi kasnije smo imali i Švicarsku sam zaboravila i tamo i odatle je bilo. Zato što, eto, kutije i perlice. Znači, perlice, oni u Ameriku su otišli perlice kao ukras na šešir. Znate, znači, to možemo i mi. To možemo i mi, znači, šešir, pa ukras to fenomenalno izgleda. Znate. Kada je reč o izložbama u inostranstvu, kakva su vaše iskustva? Koliko je slamarstvo tamo na ceni? Koliko su ljudi zainteresovani? I šta ih najviše privlači? Znate, ove godine smo bili u Milanu, znači na izložbi, u okviru svetske izložbe, sa vladom Vojvodine smo bili nedelju dana. Ja nisam išla, ali ove dve slamarke koje su bile, oni kažu, oni tako zanimljivo im je bilo, tamo je čitav svet bio i ono, pogotovo što su one radile, pa onda to što su radile, to su poklonile, pa na zapadu ništa nema za čakaš. Kako je to moguće? Pa eto tako. Tako su htele, eto, tako su se tako su smislile. A što se na ovom prostoru, znači tamo gde je žito, gde je, u Vojvodini vam je svugde zanimljivo. U Mađarskoj kada odete se to svi, u Hrvatskoj, znači, ovaj prostor ravnice, panonske, tu slamu obožavaju. Imali smo mi izložbu i na Zlatibor i u Bosni. Ha, lepo je, lepo. Ne osete tu slamu da je to dio, znate? To je jedan drugi mentalitet, znate? A tu ravnica po Vojvodini, kažem Mađarsku, onako dožive tu slamu drugačije. Kao svoje, kao nešto, dio sebe. Tako da, eto, to je moja. Pravo ste. Da li biste mogli na neki način da istaknete, možda, eto, bio je taj kongres, družili ste se sa slamarima, slamarkama iz više zemalja, Evrope, sveta. Gde možete na neki način da kažete da je najbolji primer da je tu država na neki način prepoznala značajan potencijal, bilo u očuvanju tradicije, bilo u podsticanju turističke ponude, obzirom da je reč, znači, o suvenirima koji... Ja ne znam to kako je u drugim državama, ali ono po čemu se još mi razlikujemo od svih njih. Znači, u Mađarskoj možda ima 30 osoba koje rade slamu, ali oni su razasuti po celoj Mađarskoj. Pričala sam sa ovom Larisom iz Moskve. I u Rusiji ima ne znam koliko, ali oni su isto svi razasuti po Rusiji. U Ukrajini isto tako. Ne znam, znači, jedino mi smo tu na relativno malom prostoru. Znači, ja mislim da, znači, zato to jeste tako, zato što to je dio života. Znači, mi smo tu u krugu od 50 km, svi. Subotice i okolice, jel te? Znači, samo smo mi tako blizu i samo se mi vidimo jedan put nedeljno, odnosno sekcija postoji jedan put nedeljno. A oni su svi, oni kad čuju su samo, kontaktiraju najčešće sad, naravno, internetom ili telefonom, ali u principu su sami. Da li bi kod nas, recimo, slamarstvo moglo da bude nečija profesija, ukoliko naravno ima talenta? Pa ja ne znam. Evo, od naših članica imamo 4-5 koje
su ostale bez posla, neke se nisu ni zaposlile i to im je bio jedini izvor prihoda. U međuvremenu su sad neke zaposlile, ali kao dobra dopuna radi se o tome da, recimo, ove zadnje dve, tri krizne godine nije teško napraviti, teško je prodati. Jer, znate, ako ne prodate, šta ćete? I evo sad primjer, recimo, sa Dužijance, recimo, puno smo manje prodali ove godine nego prošle godine. Prošle godine smo manje prodali nego prethodne godine. Znači, ta kriza, što ne znači da za par godina će biti obrnuto, da će biti više, znači, ali sad je jako teško. Teško je, znači, to je nešto što se ne mora kupiti. Vi kruva i mlika morate kupiti, ali ovo ne morate. I zanimljivo je da, recimo, na Dužijance ljudi su kupovali, ali su kupovali sitnice, znači nešto za 100-150 dinara. Mi smo ranije na Dužijanci prodamo sliku za 100-200 eura, ne jednu, više. Znači, to zadnjih godina nema. Samo se sitnice kupe. Znači, imaju ljudi želju da kupe, da nešto ponesu, ali se jednostavno nema. I to je to, i to je to. E sad, imamo mi tu saradnju sa svetom, tako da kažemo, imamo mi neke poručbe, ne znam, da radimo, ne znam, za Minhen, recimo, neke čestitke smo imali za Božić. Je obično to, ali to je sad već prestalo. Znači, to je, i to je isto jedan gospodin, znači isto, kojem je supruga iz Subotice, pa je to vidio. I onda je on to tamo, znači, opet su tu, onda evo kako je bio svetski kongres, onda su, recimo, imali smo poručbu tih kutija za Švicarsku, da pošaljemo. Ali to je, možda internet, možda je sad prodaje putem interneta, možda je to rešenje, ja ne znam. Kod nas još niko ne živi samo od slame, od ovih naših koje ja slamarke znam i Subote. Znači, sve je to neka dopuna budžeta, a imali smo, kažem, par, to je sad neko prošlo vreme, kad su žene ostale bez posla i samo su to radile. A kakva je budućnost slamarstva? Koliko mladi, koliko su oni zainteresovani da se ovim bave i da nastave tu tradiciju? Pa ja, budućnost mi je, znači, držimo i sekciju za osnovnu školu. U školi u Tavan Kutu postoji jedna koleginica koja, inače, je naša članica, slamarka, predaje muzičko i on drži sekciju u školi. I jako je zanimljivo to što curice su jako zanimljivi i rade dok se ne počnu devojčice, ne počnu izlaziti. I onda vraćaju se, recimo, mi imamo sad par izvrsni slamarke koje sam ja naučila svoje vremena, koje su bile moje učenice, a sad su se vratile. Sad, znači, deca su odrasla, već je onako krenula u školu, malo veća, i sad su se vratile, tako da. Penzioneri su tu dosta aktivni, penzionerke. Prosvetni radnici su dobri, dobre članice. Prosvetari su tako. Imamo dosta prosvetara među nama. Ali ima li ko da nastavi tu tradiciju tih mladih? Pa imamo mladih. Imamo koleginica koja sad vodi sekciju u Tavan Kutu, je 30 godina. Znači, Ja se jako nadam, ne daj Bože da nam izumre ta, mislim, ne bi bilo dobro. Šta je najteže da savlada neko ko je početnik u slamarstvu? Pa u principu mi kod radionica krećemo od laških stvari, znači krećemo od jednostavno, pletivo su. Pletivo su ono što je najljepše, ali i najteže. I ono što je opasno, znači kad nešto ne radite, dugo zaboravite. E sad, mi imamo tu sreću da smo mi tu. I onda, ako sam ja zaboravila, onda se neko se setio, podsjetimo, znate. Ali, ja se jako nadam da će to ostati. Da li kada vidite neku sliku ili neki bilo koji rad od slame, bez da vidite potpis, znate čiji je to rad?
u 99% slučajeva znam. Znači, umetnički potpis. Poznajem rad. Ne samo sliku poznajem, i suvenir, recimo, čestitku prepoznajem. U 99% slučajeva. Znači, umetnički, neko ko, čiji rad poznajem, neko koga, recimo, ne, počeo je raditi pa ne poznajem njega, znači, ali u principu, u suvenirnicu, u Subotici, ja sad kada ja ću 99% prepozna čije je. Po čemu? Pa, po osobnosti, po nečem, po načinu kako radi, kako pravi kućice, po nečemu, ne znam. Ne mogu ni ja objasniti po čemu, ali znam čije je. Znam ko je radi. Zrači. Zrači, da, je. Kao što i moj rad, ja se nadam da je, da i bez potpisa će ovaj mnogi prepoznati, ovaj, da je to moj. Treba organizirati izložbu u Mađarskoj u Baji. E sad, naravno, je Bajer, ništa ne smete izvoziti, znate. Ne smete ništa izvoziti. I sad dogovorimo se mi sa tim nekim čovjekom u Baji da će mi kao da sredimo papire sa našima, a on će srediti sa UMPROFOR, jer UMPROFOR daje dozvolu da se, pošto to nije ništa prodaja, nije, to je samo kulturna razmena. I sad, ovaj, treba neki atak adeta, to smo nekad nabavljali u gradskoj kući svoje vremeno, međutim, tokom vremena Miloševića ovam onamo, ne može to u Subotici, nego treba u Beograd. Da, mislim, znate, otići, izgubiti jedan dan Beograd, šta je znam. Ispakujemo ovaj, moja prijateljica i ja, 40 slika, moj Jugo i njezina peglica. 40 slika i napravimo mi nekakav spisak sa slikama, sa dimenzijama, to već kako to već treba, ali naravno kakav atakar, ništa nema. Kaže, probat ćemo mi, jedno dve nedelje, kao probat ćemo mi nekoliko puta, dve nedelje pre nego što je izložba obaj. I sad ja zovem tog čika Antuna, bunje vas neki izbaje. Jeste dobili dozvolu od UMPROFOR-a, pa obećali su mi, pa nikako, pa mislim, hoćemo nositi, ne možemo čekati zadnji dan. I ja, ovaj, odemo mi, nas dvi, i jedan moj učenik. Dobar dan, nastavnica. Na carni radi. Šta vi radite? Pa eto, trebamo imati izložbu. Kažem, nije, kažem, pa, ata, kada, pa, znaš šta? I pusti nas. Mislim, znate, to treba povjerujete. I sad stigli smo na mađarsku stranu, ni ja, ni moja prijateljica ne znamo beknit mađarski. Imamo papir, imamo pozivnicu i sad na pozivnici ima poziv i na mađarskom i na... Ali sve ovo drugo i sad oni su bili, oni, mi smo mogli tamo sad izložbu. Da li on znao za embargo ili nije znao embargo, sve jedno. Držali su oni nas tamo možda jedno pola sata malo više i pustili nas. I mi stigli u Baju i ovaj se krsti. Kako ste vi stigli? Ne znamo. Kaže, nisam dobio dozvolu od UMPROFOR-a, ali mi smo stigli.